Halo, Halo, dobar dan. dobar dan. Kako je? Evo, dobro. Hvala Bogu. Moje ime je Jovica. Koliko ti godina? 19, sad u oktober pujem. Gdje živiš? Na Kosovu ovdje u Štrpcu, selo Sušić. Koju školu imate? Ugostiteljski tehničar. Jer imaš još neke kvalifikacije možda? Pa mogu da radim bilo koji posao. Jer imaš vozačku dozvolu? Nemam još, ali sad tek treba polažem. Ali imate radno iskustvo još? Pa u građevini imam pomoćni radnik, znači u građevinu se dosta razumio. Da li imate porodicu? Imam. Imam oca, majku, 6 brata i 6 sestra. Koliko vas u porodici radi ako nije tajna? Ne radi niko. Niko? Niko, pa ja zato tražim posao. Čega živite? Od socijalnu pomoć i dječjeg dodatka. Jer imate pasoš? Državljanstvo? Čije? Državljanstvo srpsko. Srpsko? Da, Dobro, je srpski pasoš, naravno. jeste. Sada nemam pasoš, tek treba da vadim samo, zato pitam šta treba dokumenta za pasoš i to. Zašto hoćeš da radiš u Rusiji? Pa ovdje nema posla, ovdje je teško, ne može da se nađe, pa sam čuo tamo da se dobro plaćaju. Pa bih htio da radim tako. Koliko si spreman da ostaneš? Pa, dok ima posla, toliko. 6 mjeseci, 9 mjeseci, bilo... Mislim, nebitno, samo da radim. Ima neko da garantuje za tebe? Pa nema. Da se vratiš da nećeš ostati u Rusiji. Pa garantuju roditelji ovo. Mislim, ja sam za sebe garantujem, vratio bi se. Pa vratio bi se zbog porodice, ne više. Pošto malo daljine nedostaju. Kad bi mogao da počneš da radiš najranije, kreneš, da završi sve sa pasošem i tako dalje? Pa kad bi završio, ja bi se javio tim. I mogli bi da krenemo. Dobro. Važe onda, hvala vam puno. Prijatno. Prijatno, doviđenja.